Okej, prekidamo žurku zbog važnih vesti. Znači ovako, moje ime je Filip, ja ovde sedim s mojim kolegom, večeras i danas, ceo dan samo šta radim, radim neke stvari da vas uveseljavam. Mi prilazimo da vas čašćavamo i da pričamo sa vama i da vam dajemo nagrade i sve ostalo. A ko će njemu da da nagradu? Kako vas nije... Ko će njemu da da nagradu? U ovom trenutku, specijalna nagrada za originalni kontent će da ode u ruke jednom zaista originalnom čoveku, a kamere neka se okrenu ka svim ovim devojkama, ženama, muškarcima koji rade u Bonabiju i koji su odlučili da nagradu daju njemu, jedna od najduhovitijih osoba koje poznajem, čovek koji je izdržao da večeras radi sa mnom, ima beneficirani radni staž i neverovatno je telo ispod svega ovoga. Neuspeh Jokeru Special Award za originalni content! Čekaj. Pa šta si mislio da ja tebi ništa neću da uvalim večeras? Pa, kolega, nećemo sad da uvalim. Dobro, izvinjavam se. Dakle... Pogledaj, zašto nisi namest... Pa zato što je mnogo zanimljivije da... Sve si pocepao. Pogledaj! Sjajno, hvala puno. Hvala mnogo, želeo bih da kažem samo da okrenem nagradu, pošto već to dodeljem naopako. Eto ga, vidite vi zašto je čovjek humorista. Hvala vam mnogo, zaista nisam očekivao ovo. Zdravo Lea, dobrodošla. U ime ekipe Wannabe magazina i moje lično ime ja ti čestitam, zato što si na osnovu glasova žirija i publike ti osvojila nagradu za YouTubera 2021. godine. Izvoli. Hvala vama mnogo, zaista sam oduševljena i jako mi je žao što nisam mogla da prisustvujem samom događaju, ali zaista, eto, kada dobijete ovako neku nagradu, znate da se ipak sa vaš trud i rad tokom cijele godine isplatio. A kada bi mogla da biraš između Instagrama, YouTube-a i TikToka, koja bi bila tvoja omiljena mreža? Pa moram da kažem da s obzirom da sam ja počela sa YouTube-om i nekako to mi je bila primarna stvar i dan danas zaista ga nekako najviše volim na svetu, iako sam na Instagramu možda prisutnija jer Instagram je ipak onako prikazivanje svakodnevnog života, YouTube je moja prva ljubav i najviše ga stvarno volim. Koji je tvoj omiljeni video na YouTube-u? Imam iskreno dosta videa koje baš volim, ali ajde kad bi morala da izdvojim iz prethodne godine, izdvojila bi možda video, imam zapravo cijel serijal na kanalu o tome, a to je špioniranje poznatih ličnosti i YouTubera. A da li je to video koje je ostavio najviše utisaka na tvoju publiku, imao najviše komentara, pozitivnih? Imao je dosta komentara, sada ne znam da li je imao najviše pregleda od svih, ali sigurno u prvih top 5 videa sa najviše pregleda na kanalu. Šalim se, zaista nisam očekivao ovo. Ovakvu nagradu, hvala mnogo ljudi da smo svako u svom okruženju ispravljali ono što je pogrešno i pogrešni ljude, šalim se, hvala vam, zaista mi znači originalan kontent, nije mala stvar, nije mala nagrada, hvala Wannabe magazinu što me je pozvao da budem domaćin večeras i hvala svim mojim predivnim ljudima koji su učinili ovo večer da bude još lepo. Majko Milo, već do ujutru, dajte mu aplauz, molim vas! Hvala tebi! Ovo je inače Nina iz Wannabe magazina, osnivačica, kao što vidite, najlepše obučena ovde, znači ima najveće para. Kako? Direktorka, izvinjavam se, direktorka. Snimite ove ljude, ovo su sve naši gosti i zaposleni ovde, tako da to su zaposleni u Wannabe magazinu, prijavljeni, sve to pravi posao, nema šta. Ja Vuče, želela bi da ti u ime Wannabe tima uručim nagradu za Intersport fitness influencera godine, izvoli. Hvala puno. Kako si zadovoljan svojom nagradom, da li si očekivao? Jako sam zadovoljan, iskreno, onako, polu sam očekivao. Nisam znao ko se tačno pita ko će dobiti nagradu. Mislim da je i jesam zaslužio, ali takođe mislim da i ljudi koji su bili u konkurenciji isto tako to zaslužuju. Njih čak i više ljudi prati na društvenim mrežama, tako da, eto, malo sam bio iznenađen, ali u svakom slučaju ponosan. Hvala puno. Nagrada je svakako zaslužena i samo da pitamo šta bi poručio svim mladim ljudima koji se bave fitnessom. Aha, da, pričali smo o tome, dakle, pre svega treba da se bave znanjem i saznanjem, po meni je to najbitnije, onako, ima dosta ljudi koji improvizuju, dosta ljudi koji prodaju maglu i opet dosta onih koji se izdvajaju svojim znanjima i kvalitetom i isto tako mislim da to treba da prikažu na društvenim mrežama ukoliko misle da to jeste za njih i da od toga mogu i mnogo da dobiju, da je to jedan način postojanja sada i da se u svakom slučaju ne treba skrivati ako želite da radite sa ljudima, tako da samo napred i srećno i uporno. Hvala ti mnogo, čestitamo još jednom. Nađa, tvoj omiljeni YouTube video. Moj omiljeni YouTube video? Nemam pojma. What's in the box challenge. Kako?
izgubila sam sad. Moj omiljeni YouTube video 24h, tata mi govori da, ipak eto, može. Dobro. Može, okej. Okay. Dobro. Gde vidiš sebe za 10 godina? Pazi, ja sad kako pogledaš, ti si imaš 14, je li tako? Ja sam s 24 godine bio na fakultetu i ništa nisam pametno radio, ali verujem da će ti pametniji odgovor da mi daš. Molim te, gde vidiš sebe za 10 godina? Gde vidim sebe za 10? Pa u nekom filmu. U nekom? Molim te, vodi mene, ako je neki strava film, hollywoodski, idemo zajedno. Idemo zajedno. Ali, slušaj, to je super, ja kad sam imao 14 godine i kad su mi pomenuli 24 godine, znaš gde sam ja sebe video? Gde? U staračkom domu, sad je 34 i sve, okej. Okay. Nađa, hvala ti puno, uživaj u Stani, samo da pitam Nađu još jedno pitanje, molim te, Nađa, reci mi, zbog čega misliš da tebe ljudi prate? Šta je ono što ti, izvoj neki svoj najveći kvalitet, recimo? Zbog toga što sam prirodna i opuštena u svemu što radim. I misliš li da je to teško danas na generalno Instagram, YouTube sceni, TikToku, gde god u javnom životu? Da li je teško biti prirodan i spontan i da te ljudi doživljavaju i na društvenim mrežama i uživo isto? Pa iskreno, meni to nije teško. Ja sam onako kako se predstavljam na YouTube, TikToku, tako sam i uživo. Tako da mislim da je to nešto zbog čega je publika mene zavolela. Sa nama je Sara, čao. Pozdrav, kako ste? Gde nabavljaš takve stvari? Čekaj, stani pauza, molim te. Prva osoba koja nas je večeras pitala kako smo. Da li smo dobri? Jesmo dobro. Ko je dobro? Ljudi, niko nema milosti prema nama. Pa muče nas ovi influenceri, šta ti je, bre? Ko je dobro, bre? Hvala ti, Saro, mnogo. Hvala što si ovde. Hvala vama što me gostujete. Ne, stvarno, pa zato što ti jesi dobar čovjek. Ti si kao, na primjer, Popovski. Pa pogledaj kako se ponaša. Vidi, ne, nema šanse. Dobro, ajmo redom. Gde nabavljaš takvu garderobu? To je baš zanima. To je pomalo svuda. Moja garderoba varira od Zare do, da kažem, Chanela. Tako da, što god mi se dopadne, ja uzimam i stilizujem. To je nekako moj posao i moja dužnost da kažem, tako da... Koliko imaš godina, Beše? 17. 17 godina, okej. Okay. Još uvijek si mlada, još je ovo sve početak zapravo. Da, ali, kada budeš bila mojih godina i kada budeš imala da 24, šta ćeš onda voliti da radiš? S 24 godine nadam se da će već biti proslavljena manekenka i da će takođe biti u pravu, pošto to planiram. To planiram da studiram i to je neka moja želja. Ali influencing ostaje dalje stvar koja mi je na prvom planu i koju bih najviše voljela i što smatram najviše perspektivno u budućnosti. Pošto mi se jako dopada i smatram da je moj tim ljudi, odnosno moja mama koja me potka, savršen. Elena, reci nam, da li postoji neki najveći i koji je to najveći cringe za tebe na TikToku? Da li postoji neki profil koji je za tebe ono kao, ja ovo ne mogu da gledam? Ili ih je možda više? Joj, pa mislim, postoje naravno stvari koje su mi cringe, ali sad ne bi baš da odajem te ljude ili da komentarišem da ne započinim. Što misliš da će Arsa ovde da se ljuti? Ne, nije mi on cringe, mi smo zajedno cringe. Ali generalno, svi ljudi koji snimaju na TikToku, znaš kao, mora da bude malo nešto cringe. Ali, mislim, ima tu par stvari. Ali, mislim, svi smo mi zajedno cringe. Dakle, ajde da objasnimo malo ljudima šta znači baš reč cringe. Da li je to blam, da li je to nešto što je sramota da gledaš, ili možemo tako da ga prevedemo? Ja to doživljavam kao neki osjećaj kad te onako pojede sramota dok gledaš šta neko drugi radi. Znaš, onako sad se naježiš, možda ti bude neprijatno da gledaš. Blam tuđeg blama. Kao ja, recimo, dogledam mog kolegu. Ovako obučeno, znači blam. Ili kao ja, na primjer, dogledam sebe. Vas nije sramota, ali njega je sramota. Ne, ne sramota. Za vas. Elena, pesma koja nije mogla da ti izađe iz glave sa TikToka. Ima, kako se zove, nešto... Dženos, možda možeš da mi priđeš, možda kako se zove, mesec? Bacite u montaži, mesec, je li tako? Da, mislim da se tako zove i ima sad Vojažova pesma, nešto, ima neki delić na TikToku, la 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 la, e to mi je sad u glavi konstantno. Kao da pričamo o tom influencingu, reci nam, šta je za tebe bitnije, TikTok ili Instagram? Za mene je bitniji Instagram, iako sam na TikToku, da kažemo, veća, iako imam veću pratnju. Instagram je nešto da meni pokazuje kao neki moj book, pošto se bavim modelingom, ja bih to nazvala bookom. I mnogi ljudi mogu da vide mene, baš kako ja želim se da predstavim na Instagramu. A TikTok je više neko popušteniji, nešto da pokažem svoju zanimljiviju stranu i smešniju i neke, da kažem, opuštenije videe koje mogu da vide od mene. Reci nam, da li postoji nešto što tvoj dečko, recimo, nikada nije želeo da obuče, a ti si ga nagovorila na to? Pa ja nemam dečka, ali vratno ono što moj dečko ne bi želeo jeste da nalakira nokte, što je meni jako zanimljivo i što poštujem u svijetu interesantno. I ja podržavam sve pogotovo što se bavim mojim poslom i upoznao sam sa raznim nekim androgenim stilovima muškaraca i meni je to sve skroz cool, tako da
imam dečka i nemam ništa što ne bih volao da nam buča. Dobro, ukapirali smo, nemaš dečka, ne moraš to smo. Niš idemo posle ni jedan manikir. Ja želim da bude moj dečko, to bi bilo super. Evo, molim vas, javite se ako želim neko da bude njen dečko. Važno pitanje za kraj. Kakav fudbaler nikad ne bi mogao da bude tvoj dečko? Arogantan dečko i onaj koji je previše pun sebe, da kažemo, koji nema tu neku harizmu. Šta nije jasno? Šta nije? Javite se. Javite se, devojci, ajde bre, sram vas bila i beži. Okej. Hvala ti puno, Zaro. Hvala takođe, prijatno večer.